posle mise na kolište. Onda se tamo oko jednu uru vremena igralo kolo, pivalo, zagledivalo, cure, momci. Kako je vrag doli, a Mihovil gori, nisu mogli doseći nogu nego vraga. Pa su se isto križali, znaš. Jer bitno je da takaj nešto i križa se. Slavati sinu svetomu, kako bi jašu početku tako stada vadevi kroz.